dobroveče svima vama koji nas pratite preko vaših malih ekrana posredstvom satelita. Ja se zovem Suzana Mančić, ovo je vaša omiljena emisija A što ne bi moglo i najbolji dokaz da je u životu sve moguće. Samo je potrebno da pozovete vaš omiljeni broj telefona i da vam se ispune sve želje, a naročito muzičke. Dakle, možete da popričate i sa mnom i sa našom gošćom večeras i sa ovim sjajnim orkestrom. A vi sami znate da ima nekih novosti što se tiče Pink Plusa, da u ovom periodu dolazi do promene Pinkovih kartica, Pink Plus kartica. Pa hoću samo da vas obavestim da na broj telefona 00-431-21-43-808 svakim radnim danom od 10 ujutru do 10 uveče možete dobiti svoju Pink Plus karticu, a možete takođe i obnoviti svoju pretplatu. Naravno, to je najlepši, najšarmantniji i najsigurniji način da je i dobijete, da vam ne uvale nešto bez veze. Znači, zovite nas, gledajte nas, mi smo vaša Pink Plus televizija. A sa nama orkestar koji je pokazao milion puta da je, ako ne jedan od najboljih, a ono sigurno najbolji, bez ikakvog preterivanja. Dobroveče Bokiju Miloševiću i dobroveče celom orkestru. Vi ste ove godine, Boga mi, imali uspešnu žetvu, zlatnu žetvu. Osvojili ste neka lepa priznanja, to je pre svega Zlatni Melos za najbolji orkestar godine, a takođe i u Novom Sadu. Ajde, recite vi. Pa to je novo postavljena nagrada koja se zove Viktor i Viktorija u Novom Sadu i to je televizija Jesenjin. Zaista je bilo sjajno u Srpskom narodnom pozorištu i moji momci, evo pre svega da ih predstavimo, svakako duet, najbolji duet u Jugoslaviji, Andri Mavrić, Neša Beković, zatim tu je Dejan Kostić, solista na violini, Rade Kosmajac na sintiju, zatim tu je naš Peca, majstor na basu, Peca Petrović. Darko je tu na bubnjevima i Dragan Perović, mi ga zovemo iz Milošte Pera, na gitari. E pa Boki, lako je tebi kad imaš ovako dobar orkestar, ovako složne, zgodne, nasmejane i talentovane muzičare za sobom. Ja ti želim još puno uspeha i naravno svima vama, momci. A sa velikim zadovoljstvom hoću da najavim našu večerašnju gošću, ženu koja je čuvena po svojoj lepoti, po svom lepom glasu, po izvanrednoj interpretaciji, žena koja je primer dobrog glasa, odličnog pevanja. I šta dalje da vam kažem, zove se isto kao ja, Suzana Jovanović. E, hvala Boki. Dobroveče, Suzana, zdravo. Moramo se poljubiti ovako. Dobrodošla u ovu sjajnu emisiju A što ne bi moglo. Divno izgledaš i ti si ove godine dobila neka lepa priznanja. Ajde, pohvali se malo. Dobroveče svima vama. Dobroveče poštovanoj publici kraj malih ekrana. U svim zemljama gde god se sada nalazite, ako ste kraj malih ekrana i ako nas gledate, jedno veliko dobroveče, pre svega i tebi Suzana, zato što si domaćica ove emisije, koja je zaživela ponovo, na opštu radost i zadovoljstvo, znači svih koji su kraj malih ekrana i koji vole dobru narodnu muziku. E pa evo, ja neću puno da pričam, ja najviše volim kad glasom pokažem ono što znam i umem, a iza mene je maestralni orkestar gospodina Bokija Miloševića. Nadam se da će atmosfera večeras biti super, a vi možete da naručujete pesme i pesmice, mi smo tu da sve želje ispunimo. Evo, verovali ili ne, već imamo jednog slušaoca na vezi. Dobroveče! Alo. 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 Dobroveče. Alo, dobroveče. Kako se zovete, odakle zovete? Ovdje je Nevena iz Švajcarske. A, kako je tamo večeras? Iz Lucerna. Super, kako ste vi? Evo, odlično, radno, do sad smo probali, sad smo rešili da krenemo u jednu veliku muzičku ofanzivu. Recite mi, da li vi imate ovu novu Pink Plus karticu? Naravno. Naravno. Odlično. Znači imate i dobar prijem. Ovo je nešto najbolje što ste mogli da uradite. A, sa karticom ili sa Suzanom Jovanović? Ja vas zovem prošli put. Ja Suzanu pozdravljam i vas isto svi u studiju. Hvala. I mnogo mi je drago što ste tako uspjeli da to nešto uradite. E, hvala i vama. Želite nekoga da pozdravite od vaših? Želim svoje sinove da pozdravim u Republici Srpskoj, Gorana i Gojka, po želji
Od Suzane Jovanović. Evo, od... Po njenoj želji. Od sveg srca, pa poželi nešto lepo za Gojka i njegovog brata u Republici Srpskoj. Gorana. Puno pozdrava, Zorana. Puno pozdrava i idemo s jednom lepom pesmom. Koja će to biti? Maramče Svilena. A, ona čuvena, jedan od najvećih hitova Suzane Jovanović. Samo napred. Maramče Svileno, specijalno za našu gledateljku iz Švajcarske, iz Lucerna. I za njene sinove, naravno, svi mi za svoju decu najviše radimo i najlepše želje imamo. Kako su tvoje deca? Moje dečice su super, i starije i mlađe, i Danijel i Aleksandra. Kao sva deca, malo su nestašni, malo su... Jel uživaju kad gledaju mamu i kad slušaju kako peva? Pa ponekad se malo stide zato što je mama poznata, ponekad im to imponuje. Pa ti si jedna od najvećih zvezda Grand produkcije, tako da stvarno mogu da budu ponosni na tako lepu, poznatu i
finu mamu, je li tako? Da je tako. Ti često putuješ po Evropi i verovatno si često i u Švajcarskoj. Gde te najviše zovu? Kako da ne, pa u poslednje vreme najviše u Švajcarskoj. Najviše u Švajcarskoj. Najviše, tako. Eto, zato ćemo večeras najviše poziva, verovatno, imati i odatle. A dok se neko ne javi, ajde da malo čujemo šta bi ti otpevala ovako za svoju dušu. Za svoju dušu? Pa evo jedne pesmice... E, znaš šta, ipak neće biti za svoju dušu, nego za dušu i po želji nekoga ko je na vezi sada. Dobroveče, kako se zovete, odakle zovete? Halo, dobroveče. Dobroveče. Zovem vas iz Celja. Iz Celja? E, kako je u Sloveniji? Odlično se čujemo. U Sloveniji, super. Super. Ja. Kako vam je vreme? Aha. Vrijeme nam je tako, promjenljivo. A, uglavnom, isto kao kod nas. Tu i tamo. Koga ćete da pozdravite? Ja bih pozdravila prije svega vas, dvije ljepotice. I najbolji orkestar na svijetu, Bokija Miloševića. Jer po struci ja sam glazbeni djelatnik. Jeste? Super. Kakvu volite muziku najviše? Pa uglavnom ja volim svu muziku, od ozbiljne muzike pa do narodne, do džeza, uglavnom sve što je lijepo. Pa su, evo, može Suzana i nešto od džeza da vam otpeva, samo vi poželite. A kažete, koga biste želili da pozdravite? Ja bih željela da pozdravim, pošto sam ja iz Bosne, porijeklom iz Tuzle, pozdravila bih svoju majku koja je proslavila skoro 80. rođendan. Mašala, nek je živa i zdrava. E, hvala lijepo. Pozdravila bi brata u Njemačkoj, zatim imam u Australiji, u Kanadi, tako ima nas svugdje. Ja se nadam da nas i tamo gledaju. Želimo vam da se lepo družite sa nama, želimo vam da uživate u pesmama Suzane Jovanović. Da li imate neku posebnu želju ili da ona izabere nešto za svoju dušu i za vas? Pa, znate šta, ja bih da Suzana otpjeva Oči, oči, mada sve njene pjesme su dobre. Može. Može, a što ne bi moglo? A što ne bi moglo? Idemo. Hvala lijepo, ostanite izdalje tako lijepe, šarmantne. Hvala vam lepo, evo puno poljubaca, a vi ostanite uz Pink Plus program. Lijepo vas je gledati iz kreveta, Suzana. Šta radite u krevetu? Ćao, adio. A đavole, đavole, ajdemo, oči, oči. Osmeh svaku ponizi, ko da nosiš magiju u sebi. Tvoj pogled svaku dodirne, osmeh svaku ponizi, ali opet sve bi htjele tebi. Oči, moje oči, kao sjajni biseri u noći.
oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, sad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. A što ne bi moglo, prosto uživam slušajući kako pevaš, tako punim glasom, tako jakim glasom, a lal ti vera. Hvala ti. A lal ti vera. I sa punim pravom si jedna od najvećih, ma najveća grandova zvezda. Draga moja, iz nikako da dođemo do te pesme koja bi bila za tvoju dušu. Pa ima mnogo pesama, ne znam sad neku da li bih izdvojila. Kad se skupe posebno pevači, šta najviše vole da pevaju? Ja najviše volim da pevam od Vide Pavlović. Pevala sam dugo, dugo. Ja, pa, da li da čujemo ili da to poželimo da čuje neko ko će nas sada kontaktirati telefonom? Dobroveče! Odakle zovete? Možda ja malo vičem. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Halo. Čiji je tako fini glas? Dobroveče. Kako se zovete? Odakle zovete? To je glas Nenada Milenkovića iz Švajcarske. Jao, Nenade, a odakle zovete? Iz kog grada? Iz okoline Badena. Aha, iz okoline Badena. Neuenhof, selo jedno. Jeste i vi u krevetu? Šta daj Bože radite u krevetu? Ne, još nisam. Još niste? Dobro. Pa evo imate dve plavuše, pa možemo pred spavanje da proćaskamo. Odakle ste rodom, koga bi želeli da pozdravite, kako vam je tamo? Kod nas ovdje u Švajcarskoj je prelepo. Ovi zadnja dva dana bilo super vreme, a rodom sam inače, otac mi iz Prokuplja, a mama iz Prijedora. Lepa kombinacija. I, evo zemlja. A, baš mnogo Bohir. Lepa. ima tu par pozdrava što bi želeo da prenesem. Ajde znači, da čujemo. To je za celo društvo iz okoline Bazela. Dobro. Za Vilija i Danu i celu kompaniju. Onda ima za moju snaju i mog brata, to. Aleksandru iz Okija. To. I za moje roditelje. I Janka što večera slavi rođendan. Srećan mu rođendan. I ne smijem da zaboravim. Hvala Bogu da pozdravim vas sve u studiju. Hvala. I da pozdravim svoje velike prijatelje još iz grupe Medeni mesec. A, kad ih vidimo, pozdravit ćemo ih. Da li imate novu Pink Plus karticu? Imam, već sam sve nabavio na vreme. Bravo, znači gledate nas na najljepši mogući način. I koju pesmu želite? Hvala Bogu. Želao bi pesma, ako može, Obraša se vinogradi. Kako da ne? Može i to pre vremena. Pre vremena, da. Kad se beru vinogradi u septembru. Hvala vam puno. Nenade, laku noć, a što ne bi moglo, zovite ponovo.
Pa kad smo već kod ove pesme, da te pitam odakle si ti rodom? Ja sam rodom iz isto tako jednog smederevskog kraja, znači koji daje puno grožđa. Čuvena smederevska jesen. Ja sam iz Ralje kod Smedereva. Ajde da pričamo na tvoj mikrofon, pošto kad imamo dva bežična mikrofona, javljaju se male smetnje. A mi naravno nikako ne želimo da imamo smetnje, to jest pričat ćemo na onda ovaj mikrofon. Odlično, sve smo se dogovorili, u ostalom u ovoj emisiji sve moguće, pa i da radimo samo sa jednim mikrofonom dok pričamo. Dobro, da li imamo još nekoga na liniji? Ne znamo. Ne znamo, alo, nemamo. Znači, iz Ralje si, jel odeš ponekada, jel posjetiš malo familiju, jel ti zatraže da im zapevaš nešto? Kako da ne, ja često odlazim u svoje selo, tamo imam i kuću u kojoj žive moji roditelji, ali oni su trenutno sa mnom, zato što trebaju da mi pomognu oko male Aleksandre koja je toliko nestašna i koja ne može više... Na tatu, na tatu nestašna. Jeste, upravo si, baš je na tatu sva. Ovaj, pravi je zvrk i šalim se malo. Mama i tata su trenutno tu sa nama u Beogradu, a inače svaki vikend skoro odemo u selo, posetimo kuću, malo obiđemo plac, vidimo šta se dešava, komšiluk i tako. Dobro, ajdemo onda nešto opet iz tvog kraja, pošto ja znam da si ti pripremila jedan fini splet ovako srbijanskih dvojki. Jel može? Pa dobro, ja sam pripremila dosta toga, ali sad ćemo da vidimo orkestar, gospoda i ja, šta će to biti? Ili da pitamo Bokija. Može. Boki, šta ćemo sada pevati? Odakle si se? Ajde onda.
Halo, Vera. Je li već 2 minuta nam se niko nije javio? Šta misliš da se slučajno nije su poplašili ovih... Od dve Suzane. Ne samo od dve Suzane, nego već od dve Plavuše i od onog pitanja šta radite u krevetu. Au, pa au. Mnogo si preozbiljno krenula emisiju. Pa nisam, malo sam neozbiljno. Pa ljudi moji, pa šta može da se radi u krevetu, da se odmara, da se gleda televizija, da se gleda a što ne bi moglo, a i da se telefonira. Prema tome, naši telefoni su spremni i da prime vaše pozive. Ali za sada nikoga nema. Ipak si ih uplašila. Ma nisam, ajde, gde si? Od kad se nas sve plašio od tih stvari? Ajde da razbijemo, Maler, evo jedne lepe. Da vidimo šta će, šta si rekao, Pogi? Oluja. Oluja, pa da se sklonim ja. A što ne bi moglo, ajdemo. Ovo je bila prava luja, ovo je emisija A što ne bi moglo, naša draga gošća Suzana Jovanović i najbolji orkestar u zemlji Srbiji, a to je orkestar Bokija Miloševića, najbolji već dugo vremena. Da li imamo nekoga na vezi? Imamo li nekoga na vezi? Jel bi volela da se javi neko iz Danske? Halo, kako halo. Mi? Dobroveče. Halo. Dobroveče. Halo, dobroveče. Kako ste? Zovem iz kreveta. Iz kreveta? A jeste sami ja. U krevetu? A ne.
Niste sami. Pa sa kim ste? Ajde, otkrijte nam tajnu. Pa sigurno ste udati. Pa da, sa mužem. Jel sluša muž? Jel čuje dobro, mislim to? A, mora. A, mora, pa mora. Kako se zovete, draga Zove moja? Zove mi iz Minhena. Dobro. Stanković Ljubica. O, Ljubica Stanković. Imate lepo i ime i prezime. Odakle ste rodom? Iz Kljajićeva. Iz Kljajićeva. Iz Kljajićeva. A imate li tamo familiju? Želim da pozdravim. Kažite. Moga sina Željka i Nebojšu Zavođu. Da. A posebno unuke Biljanu i Bobu. E, za Biljanu i Bobu jedna lepa pesma od Suzane Jovanović. Imate li neku posebnu želju? Može, može. Blago za robiju. Blago za robiju. A vas može, sve posebno može. Pozdravljam. Ljubimo mi vas, poljubite i muža, cmoknite ga onako. Moj muž je iz Prokuplja i pozdravlja njegovu komšiju Bokija. Evo. Živeli i ostanite uz naš program, a što ne bi moglo. Za porodicu Zavođa. Ovo je bilo dobro, blago za robiju. Ta je opasan. Ko ti piše pesme? Ovog puta sve je uradio Perica Zdravković i gospodin Milanko. Ah, dobro da ih pozdravimo sve. I Perica Zdravkovića i Milanka, dobri su, pogotovo mi se tekstovi dopadaju. Jel ti se dopadaju? Da, ovo kamen pretvara u zlato, to ništa lepše nema. Dobro veče, slušamo vas. Halo. Dobro veče. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Ja sam Sandra iz Nemačke, iz Majke. Zdravo. Kako je u Nemačkoj? Zdravo. Pa dobro. Dobro, imate vremena da gledate Pink Plus program, jel' tako? Imamo. Koliko imaš godina, Dušo? 14. Luče moje. Pa imamo mi ovde momka za imamo, tebe. Imamo sina za tebe 14 godina. Jel tako, jesi plavuša ili crnka?
crnka. Crnka. Može, može. I crnka i plavuša i šatira na sve. E, dobro. Kaži mi, jesu ti tu mama i tata? Jesu. Šta oni vole da slušaju od Suzane Jovanović, a šta voliš ti? Ja volim jednu pesmu Ajdi da didarla, ne znam da li će možda. Didarla? Od Suzanu Jovanović. Može. Može, može, kako da ne? Pa što da ne može, sve može. A hoćeš da pozdraviš neke drugare, drugarice? A mogu pozdraviš neke drugare, drugarice? Hoću. Kaži koga pozdravljaš. Pozdravljam prvo svi vas u studiju. Da, i koga još? Suzanu Jovanović. Suzanu Jovanović. Hvala ti. I vas kao voditeljku. Hvala, srećo moja. Ondak... Ondak moju tetku i mog teću. To, brate, malo familije, tako, brate. Da, i struba revac. I drugo nemaš. Odlično. Uživaj. Kaži. Ondak moju drugu tetku iz Ražanj. A pa sigurno da ne zaboravimo i drugu tetku. A naravno i stričeve, strine i sve ostalo. Sve one koji nas vole. I za sve vas, za celu tvoju familiju, za tvoje prijatelje, Suzane Jovanović i Dirla, da, da. Didarla. Didarla, Dirla, Darla. Da, e, mi smo se lepo ovde naigrali, čak su i kamermani malo cupkali, a što ne bi moglo, pa u ostalom, zato smo ovde, jeste? Nek je veselo! To je bio jedan od tvojih najvećih hitova, da, od pre jedno 4 godine? Pa jedan od najvećih, ima ih više, stvarno, 8 ploča, pa neka je neko, po svakoj, na svakoj bio po jedan hit, ja sam zadovoljna. Boga mi. Ajde da čujemo ko nam je sada na telefonu. Dobro veče! Slušamo vas. Alo? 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 Dobro veče. Dobro veče. Alo? Slušam. Kako ste? Fenomenalno, a kako ste vi?
to mi je drago, to mi je drago. Ja sam Suzana... Znate gdje se nalazim? Gdje? Gdje? Ispod kreveta. Au! Pa vi ste nadrljali totalno. Čim sam pohvalio Suzanu, bacila me žena dole. Joj, strašno, strašno, majke. Čekaj, koju Suzanu, ovu Suzanu ili ovu Suzanu? Koju Suzanu, ovu ili ovu? Oba dve. E pa, ovo. Dobro da niste završili kroz prozora, ovo ispod kreveta je još i dobro. Vi malo poljubite ženu, pa će ona da se odobrovolji. A, pa, zgladit ćemo. Zgladite to. Kako se zovete? Kako se zovete? Ja se zovem Charlie iz Montenegra, Crnogorac, zovem iz Slovenije. Oj, Crnogorica. A? Odakle iz Montenegra? Želeo bih da pozdravim prvo svoju suprugu, pored mene ovdje. I mi je pozdravljamo. Jasmina i Jusmira. Dobro. Svoju sestru u Podgorici. I mi je pozdravljamo. I prijatelju u Ameriki. Sve ih pozdravljam. I Suzanu Dragu i vas unu. O, hvala vam od srca. Ako može pesma... Koja? Kako bi se ovo, rođen? Kako? Rođen je u pravo vreme. Jel to? E tako, da. Kako da ne? Pa mi smo svi rođeni u pravo vreme. A ja bi poželjela da vas žena primi nazad u krevet. A što evo, ne bi Vuče, mogla? Vuče, pokajala se. A jeli pokajala? Pokajala se. Dobro. Pa takve su žene. Jeste, rođeni ste u pravo vreme. Za vas peva Suzana Jovanović. A što ne bi moglo? Ajdemo! Više vremena za to, pred nama su ljubavna prostranstva, pred nama je vreme ljubavno. Rođeni u pravo vreme, zaljubljeni kad je trebalo, našli smo kao rajsko seme, što je niko kad je trebalo. Rođeni u pravo vreme, smo kao raj, smo sveme, što je niklo kad je trebalo. Daleko su kraljevstva i snova, nekada je važno bilo to.
Šalala. Šalala, dirlala. Ja bih vrlo rado preuzela ovaj tvoj mikrofon, ali ti si moja draga gošća večeras i u ostalom ti si pevačka zvezda. Ne ljutim se da zamenim uloge. Pa dobro, sljedeći put kada dođeš, onda ćemo uvežbati više zajedničkih pesama. Može. A sada imamo nekoga na vezi. Alo, dobroveče. Alo, dobroveče. Odakle zovete? Iz Švajcarske. Kako se zovete? Koliko imate godina? Jeste udati? Tatjana. Tatjana? Yes. Koliko imate godina? 21. A, jeste udati, Tatjana? Jesam. I šta momentalno radite? Da li spremate neko lepo iznenađenje za vašeg muža? Sa suprugom. Pozdravite supruga puno. Nadam se da vam je lep i sladak bračni život. I da ćete još dugo godina provesti u srećnom braku. To vam žele oba dve Suzane. Obe Suzane. Hoćete nekoga da pozdravite sem muža? Hoću. Pozdravljam svoju porodicu sa Kosova. Pozdravljamo i mi njih. Jesu oni i da... supruga koji sedi... Aha. Kako se zove suprug? Stoja. Stojane, sine, Stojane, i mi te ovdje svi pozdravljamo, a posebno orkestar Bokija Miloševića. Koju pesmu želite da čujete? Džabe care. Care, care, džabe tvoje pare. E pa imate sreću, pevaće vas Suzana, ja ću da odem. Pozdravljamo vas, ostanite uz naš program, a što ne bi moglo? Suzana Jovanović, izvoli. Hvala. Idi dalje, traže sreću i mene preboli, ja sa tobom neću, srce drugog voli. Idi dalje, traže sreću i mene preboli, ja sa tobom neću, srce drugog voli. Džabe, care, sve te tvoje pare, kuća bela, vedro od hotela, sada imaš još i blago veće. Džabe, džabe, kad te srce neće, džabe, care, sve te tvoje pare, kuća bela, veće od hotela, pa da imaš još i blago veće. Džabe, mori, džabe, kad te srce neće. Još i blago meće, džabe mori džabe, kad te srce ne. Još i blago veće, džabe mori džabe, kad te srce neće.
E kad neće, neće. Pa tako je, sigurno džaba ti sve bilo. Srce zna se, srce nam diktira šta ćemo u životu i kako ćemo u životu. Mi smo u krajnjoj liniji vrlo sentimentalan narod. Jeste, sa puno emocija, sa puno duše. I to se već vidi odavno i zna. Nema šta više o tome da se priča. Odmah nam suze teku. A je li istina da su pevači kao umetnici posebno ovako osetljivi i mekog srca? Pa ja, na primjer, jesam. Mislim da su i većina mojih kolega i koleginica stvarno osetljivi, jer pevač kroz svoju pesmu pokaže u stvari sa koliko je emocija to otpevao, doneo i naravno publika koja to sluša, ona veruje u to. Jel zaplačeš nekada kad čuješ neku tužnu pesmu? Ne nekada, nego često. Vrlo često. E sada da vidimo da li imamo mi nekog ovako senzibilnog slušaoca, gledaoca na našoj vezi. Dobro veče! Halo? Dobro veče. Dobro veče. Predstavite nam se. Ja sam Zoran Sibinović iz Göteborga u Švedskoj. O, ali ste daleko, Zorane. Koliko je sati sada kod vas? Ja nisam daleko, danas nema rastojanja, Suzana. Jel nema? E, pa sigurno kad imamo ovako jedan dobar satelitski program koji može da vam dođe u kuću kad god upalite televizor, onda smo stvarno, stalno, vrlo, vrlo blizu. Sa kim ste tu? Ovde sam sa ženom, mlađim sinom i prijateljem iz Novog Sada. A, lepo društvo, jeste pripremili. Kod Novog Sada. Jeste pripremili nešto onako za večericu? Pa, do sad je bilo malo meze. Aha. Sad pijemo kaficu i uživamo. Ufufufufu, e pa neka vam je prijatno. A slika je fantastična. Odlično, znači da ste dobili novu Pink Plus karticu, jel' tako? Nego, to mislio, nego. Mislio je na sliku zbog nas dve. A mislite na nas dve, pa ovo je, ja mislim, duplo uživanje. Da kažem, pogodak je tačan. Aha, dobro. Je rekla. A, imate li neku posebnu pesmu koju volite, a koju bi mogla da vam otpeva Suzana Jovanović? Ako bi mogli da... A što ne bi moglo? Ej, možete sigurno. Do sad ste sve ispunjavali. Jeste. Ej, čija frula ovim šorom? Baš iz Novog Sada. E, baš tu pesmu i ja volim. Za Lale. Zoran je za vas. A to je za mog Lalu ovde. Tako je, tako je. E, pa za Lale i Sose i za sve vas tamo i za sve vas koji nas gledate večeras. Čija frula? Ej, čija frula? Izvoli. Samo da mogu da pozdravim još. Čija frula ovim šorom svira.
Suzana, bravo orkestru Bokija Miloševića. A da pozdravimo još jednom Zorana iz Geteborga. Prekinula se veza, nismo čuli koga je sve hteo da pozdravi. A možda je još na vezi? Koga imamo na vezi? Nemamo. Halo. Halo, dobroveče. Halo, ovde je Srđan Krsmić. Srđane, dobroveče. Kako ste? Dobroveče. Jeste dobro? Dobro je. Dobro je. Jesu dobro i svi ovi oko vas? A, super su. Super. Ko je tu sa vama? Trenutno smo ja i gospođa. A, gospođa se zove kako? Gordana. Gordana, a, lepo ime, verovatno lepa i gospođa čim ste je izabrali. A, jeste mi rekli odakle zovete, niste? Odakle zovete? Iz Švajcarske. Iz Švajcarske? I šta biste vi večeras voleli? Eto, imali ste jedan divan dan, verovatno ste radili, verovatno ste umorni, verovatno vas žena sada mazi i pazi i spremila vam je nešto lepo za večeru i još samo fali pesma i da se setite rodnoga kraja. Izvolite. E tako. Pa ako bi moglo, kad bi znao kako čeznem. Kad bi znao kako čeznem. Ali ajde da pozdravimo nekoga sa tom pesmom. E, pozdravljam tatu i mamu ovde u Švajcarskoj i rodbinu u Loznici i u Šapcu. E, pozdravljamo ih. Mi. I mi svi. Svi ovde. I cela je emisija A što ne bi moglo. Čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz štike i livade. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz štike i livade. Čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz štike i livade. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz štike i livade. Naše noći, kad bi znao kako čeznem, do
dok te čekam tu bez nade. Da mi dođeš sa osmehom kroz širiki livade. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam tu bez nade. Da mi dođeš sa osmehom kroz širiki livade. Koga imamo večeras ovde na vezi? Dobroveče, dobroveče. Ja sam Suzana, a kako se zovete vi? Dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas. Ovde je Ilinka iz Štoholma. Ilinka, imate lepo ime. Hvala. Koga želite da pozdravite? Ja bih htela da pozdravim sestru koja živi u Majdanpeku, njenog sina Vladimira. Jel vam nedostaju? Takođe sestrinog muža Gorana. Dobro. Imam rodbinu u Austriji i u Italiji, takođe u Švajcarskoj, njih bih htela da pozdravim isto. Ali ste vi dobro raspoređeni, svugde vas ima. I da li želite neku posebnu pesmu? Htela bih pesmu, pevala sam dugo, dugo, ako može. Pevao sam dugo, dugo, jel može? Može, to je moja omiljena pesma, inače, onako volim za svoju dušu da je zapevam. A evo sada za Ilinku i za njenu familiju širom Evrope, a i za one u Majdanpeku. A što ne bi moglo? Thank you.
Ostala je pesma moja, da se pamti jedna žena, da se peva pesma njena. Ovo bi nekako bio narodnjački džez, jel da? Za malo. Za malo pa džez. Šta kažeš, Boki, ili bi moglo to da prođe kao džez? Pa u svakom slučaju je to nešto što... To je melodija koja će večito trajati, jer je Vida Pavlović to zaista majestralno izvela i evo ostavila kao neko narodno blago. I jeste narodno blago. A ovo je vaša emisija, ovo je emisija A što ne bi moglo. Ja sam Suzana Mančić, ovo je Suzana Jovanović. A vi ste ko? Halo. Dobro veče. Halo. Slušam vas. Dobro veče. Dobro veče. Želim da pozdravljam oba dve Suzane. Hvala. Ceo orkestar. Hvala. Koga još? Ko vam to šapuće? Želim da pozdravim u Aleksnicu. Pa muž, ko će drugi? Pa muž, ko će drugi? Bacite ga u krevet i ostanite da pričate sami. Nemojte da vas žapuće da vam smeta. Ajde, kaži koga pozdravljaš. Ajde, tuzi da pozdravljaš. Pozdravljam prvo u Aleksinac i u Nišu, celokupnu familiju od muža. A niste rekli Tiganu. Kako se zovete? Ifeta. Ifeta. A prezime? Da, rodom iz Bosne. A prezime Bajramović. Pa tako, sad svi ovi važni iz Aleksinca, iz Niša, znaju ko ih pozdravlja. Da vidimo koga još pozdravljate. I za Bosnu. Majku u Tuzli. I mi pozdravljamo majku u Tuzli. Oca. I oca nego. I bakicu takođe. A bakicu najviše. I mog devera Dragana, i mog devera Dragana u Dortmundu. I mi ga pozdravljamo. A imate li neku pesmu koju biste baš voleli večeras? Pa neka bude pesma Nekada si mi bila nada. Bio. On. Bio nada. Bio, bio. Dobro, Ifeta, bacite ga u krevet i neka vam bude vaša nada večeras. A ovo je A što ne bi moglo. Ajdemo. Da ga baci u krevet. Tako je.
rekla bih ti ne. Poželet ćeš jednom opet nežne poljuce, da mi zlatom pospeš pute, rekla bih ti ne. Nekad si mi bio nada, ali sve je kasno sada. Idi, moram da te prebolim. Nekad si mi bio nada, ali sve je kasno sada. Idi, jer te više ne volim. Bravo, bravo, meni se ova pesma mnogo dopala i evo, boga mi, onda sam počela da razmišljam. To je inače pesma sa moje prve ploče, tada u to vreme se radila ploča na kojoj se nalazi Maramče Svileno, eto te dve pesme su se izdvojile i meni je izuzetno drago zbog toga. I meni je izuzetno drago da se ljudi sećaju pesama od pre ipak 5, 6, 7, 8 godina. A imamo nekoga i na vezi. Dobroveče, halo. Halo, halo. Halo. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. E, dobroveče, ovde je Jasna Lazarević. Dobroveče, Jasna. Lazarević iz Švajcarske. Iz Švajcarske, pa imamo puno poziva večeras iz Švajcarske baš. Iz kog grada? Iz kog kantona? Odakle? Iz Badena okolina. Iz Badena. Iz Badena. Bože, nikada nisam bila tamo. Mora da je mnogo lepo, jel da? Pa lepo. Lepo. Šta vi radite? Čime se bavite? Pa, uglavnom s kućnim poslovima i radim u firmi. Je li muž tu upored vas? Želela bi da... Jeste udati? Da, da. Aha. Pa je vas poturio da vi zovete. Što malo on ne priča sa dve Suzane? Je li, Jasna? E, pa iskreno rečeno, on je zvao, pa kad je vezu dobio, onda je meni. A onda, brigo moja, pređi na drugoga. E, pa Jasna, takvi su vam muškarci, šta da radite. Gde vam je familija? Koga bi želili da pozdravite? Pa želim kao prvo da čestitam svom sinu Milanu, peti rođendan. I mi se pridružujemo čestitkama. Hvala. Želim da pozdravim roditelje u Švajcarskoj, brata, tetku i takođe celu familiju u Jugoslaviji. Sve ih pozdravljamo i mi od srca. Hvala. Samo još kažite pesmu. Mito Bekrio. Mito Bekrio, pa to mora da može. Ti to voliš da pevaš. Volim ja to da pevam, a možemo da pevamo i zajedno. Evo Suzana Mančiće, evo po mojoj želji večeras, valjda mogu ja nešto da naručim, da otpevam Mito Bekrio. Pa dobro, eto, ako može i pesma od mene, u redu, a muža da cunete jednom, ovako, a možete i tri puta, svima je poljubac u Švajcarsku. Ko je? Već je prošla, vreme da se spije, srce još je budno, davnu želju bije. Pa kaže,
Bravo, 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 bravo. Ja se nadam da je ovo moglo da prođe, je li? A što ne bi moglo? A što ne bi moglo? Eto, bilo je lepo vas setiti se jedne stare pesme. Ovo je inače pesma koju je i moj pokojni otac voleo da zapeva, tako da mi je baš bilo drago što mogu večeras nekome da ispunim želju. A sada na vama je da se ponovo javljate i da naravno posvetimo punu pažnju našoj dragoj gošći Suzani Jovanović. Izvolite, koga imamo na vezi? Dobro veče. Dobro veče. Jel vam se svidela ova pesma? Svakako. Kako se zovete? Odakle ste? Ja zovem iz Austrije. Dobro, a kako se zovete? Kako vam je ime? Brane Kovjenić. O, Brane, Brane. Mora da ste jako zgodni. Iz Republike. Imate lep glas. Isto kao i vi. Pa boga mi, ne znam, hvala na komplimentu. Jeste oženjeni? Da, da. Jeste oženjeni? Jesam. E, pa eto, vidite, blago vašoj ženi kad ima tako finog muža. Brane, koga biste želili da pozdravite u otadžbini? Žena mi je u otadžbini. Evo prvo nju. U Austriji trenutno. Pa mora da vam nedostaje puno. Pozdravio bi nju svakako. Evo i mi je pozdravljamo. Puno. Ćerku, Anđelu i Sandru. Poljupci deci. I koga još? Majku. Tako. I prijatelje. I sve prijatelje. A sa kojom pesmom? I vas u studiju svakako. A, hvala lepo. Hvala lepo. A koju pesmu biste želili da čujete? I onoga što svira ono. Ono? Jel mislite na ovo? To je naš majstor. Boki Milošević. Da. A to sam ja od njega čuo kad je neka gospođa negdje rekla kako je rekla eno onoga što svira ono. Dobro, a šta mi da sviramo sada? Legenda, nema šta. Jeste, jeste. Pa, rado bi čuo pjesmu Jedva čekam da nedelja dođe. Od Zlate Petrović. Da nedelja dođe, tamana Milena. Jel to? Jeste. Svaka čast. A što ne bi moglo? Evo jedna kratka konsultacija, znate kako je, ovo su ozbiljni profesionalci, ovde se ništa ne prepušta slučaju, apsolutno ništa. Jel' tako, Boki? Pa svakako, ja mislim da je ovo mesto gde mogu da se čuju zaista dobre pesme. Pa ako treba nekoga da i mi pozdravimo kao orkestar, ja bih iskoristio priliku da našeg prijatelja iz Helsingburga u Švedskoj, Lazu, pozdravimo, da mu poželimo dobro zdravlje, celoj njegovoj porodici i da lepo napreduje i sa drugim restoranom, pošto je vrlo uspešan sa svojom pizzerijom u Helsingburgu. Bili smo za Novu godinu, evo svi se pridružuju pozdravu, očekujemo ga 25. marta pa da se družimo ovde. Evo, znači, pozdrav za Lazu i da iskoristim priliku da se i ja zahvalim butiku Sreća koji se nalazi u City Pasažu u Beogradu, a koji ima svoju proizvodnju u Požarevcu, pa pretpostavljam da nas gledaju mnogi koji žive u dijaspori, a rodom su iz Požarevca ili oko Požarevca, pa izvolite, u Požarevcu, u tržnom centru vas takođe čeka butik Sreća sa venčanicama i ovako lepim večernjim haljinama. A sada, jedva čekam da nedelja dođe, ta-na-na. Čekao sam ja, bila je to nedelja, sva u sve.
Bravo, momci. Bravo, zaslužili ste aplauz. Evo, ovako vam čestitam. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, za vas nema iznenađenja. Ja mislim da se jave iz Pekinga, iz Hong Konga i da zatraže neku pesmu da bi se nešto iza njih ovde našlo. Jel' tako? Pa jeste, jer ovo je pesma i emisija koja se zove A što ne bi moglo. Je li da nema neka pesma A što ne bi moglo? A što ne bi moglo? A? Nepredvidivi. Ima, ima. Bravo, bravo. Snimio, dragi moj kolega Peja. Koja beše grupa? I grupa Nemoguće luče. Odlično. Pa da pozdravimo i Peju, jer u ostalom ovo je bila njegova emisija. Sve najbolje i da vidimo da li imamo nekoga na vezi ili ćemo nešto, a imamo. Alo, dobroveče. Dobroveče, dobroveče, čao. Ćao. Alo. Dobroveče. Ja sam Suzana, a vi? Dobroveče. Ja sam Predrag iz Švedske. Predraže, mili i dragi, pa Predrag. Dobro. Predraže... Pađa mala. Hoćemo li nekoga da pozdravimo? Hoćemo da delimo komplimente? Jesmo lepe nas dve večeras ovako, a? Jeste, super ste. Pa ja sam znala da ste vi kavaljer. Samo da ćete... Kažite. Samo bih želio da pozdravim iz... Republike Srpske, pošto malo kad pričam na mobili... A, malo kasni, jeste. Zvuk odjekuje, da. Želio bi moje kumove Markoviće. Pozdrav Markovićima. I sretan dobitak kumu. I sve, svu familiju u Vujićima i vas u studiju. Hvala, a šta je kum dobio? Je li dobio sina ili je dobio na lutri nešto? Dobio je... Ne, nije sina nego ćerku. O, on je srećan čovek, bravo, jedan tuš, jedan tuš, ajmo, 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 ajmo. Ajde, kaži. I sina, da kažem, lepo imati sina, a teško onom ko nema ćerku. Jeste. I da čujemo još. Ne, ne. I da čujemo još. Ne, ne, Boki. Ne, ne, Boki. Najljepše je sina imati. Najljepše je sina imati. Pa što? Ja imam jednog sina. E, neki je živ i zdrav, ali ono kako se kaže, šta kome zapadne. Jeste. Mi pozdravljamo vašeg sina. Još. Još, slušamo. Još jedna želja. Može. Želim da pozdravim moju četvoricu Bađa ovdje u Göteborgu. I sa pjesmom Kaznio me život majko. Kaznio me život majko ili... A jel može možda neka druga? To je duetska pesma. Alo? Ne, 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 to je Mitra Mirića pjesma. Molim? Ne, mi znamo onaj duet ako može. Isto je kaznio me život. A da se dogovorim prvo sa suprugom. Evo, za vas i za vašu suprugu. Neka ste živi i zdravi, neka se volite i da dobijete još jednog sina. A što ne bi moglo? Ajmo. Kasnio me život, tvoje ruce, posle tebi ja sad sve izgubio, ljubio
sam lažno bježao od sebe, volio sam samo jedno, volio sam tebe, lepotice moja. Tužna sam ko ti, lepotice moja, moja ljubavi. Ne voliš me više, postao si nje, misliš da je lako biti ostavljen, a ja se za tebe opet Bogu molim, ponovo bi bila u rukama tvojim. Kazni me život, povjerujem to, postepi mi ja sam sve iskupio. Ljubio sam lažno, bježao od sebe, volio sam samo jedno, volio sam od tebe. Lepotice moja, tužna sam ko ti, lepotice moja, moja ljubav. Kaznio me život, pomiruju to, posliti bi ja sam sve izgubio. Ljubio sam lažno, bježao od sebe, volio sam samo jedno, volio sam od tebe. Lepotice moja, tužna sam ko ti, lepotice moja, moja ljubav. Ovo je bio duet Suzana Jovanović i Rade Petrović Kosmajac. Ovo je bio orkestar Bokija Miloševića, najbolji orkestar u državi. A ovo sam bila ja, Suzana Mančić, najbolja voditeljica u državi. Tako. Najbolja voditeljka među pevačicama i najbolja pevačica među voditeljkama. Gledajte nas i dalje, ostanite uz Pink Plus kanal. Naravno, očekujemo vas u domovini, ali dok se ne vratite kući, gledajte nas svakog utorka u ovo vreme. Doviđenja, laku noć! Laku noć!
hvala, hvala,